iako su dobili blagoslov Slavice Delić, Nenad Macanović Bebica i Teodora su ponovo imali raspravu, koja je eskalirala u raskid, ali i ponovno pomirenje. Međutim, to nije sve što je potreslo Teodorinu majku, koja je za Pink Rs otkrila i odakle njenoj ćerki novac za luksuzan stan i lagodan život kad nema dan radnog staža. Teodora i Nenad su se jutros pomirili, ona nije ljubomorna, jednostavno je takva kad voli, voli baš jako iz srca, pokazuje ljubav na sve načine, kad je tužna plače, od očaja, tuge ili razočarenja. Nema između, jednostavno je takva. Bilo joj je krivo za Kačavendu što je Nenad pričao sa njom, a ona je mrzi iz dna duše i govori za moje sunce da bi je samlela u mašinicu za meso, da je klošarka, da je pačiji kljun i svakakvim ružnim epitetima, zato joj je jedino bilo krivo što Nenad ima bliski odnos sa njom. Tea voli Nenada, jako je zaljubljena i to pokazuje na sve načine jer u seksualne odnose isključivo ulazi iz velike ljubavi, rekla je Slavica, pa se nadovezala na tračeve koje širi Slađa Bošković. Što se tiče stana i svega ostalog što smo zaradili je jer imam fotokolor radnju. Mi se bavimo fotografijom i puno radimo svadbe, rođendane, veselja i sve ostalo, tako da sa puno rada i odricanja smo uspeli da obezbedimo našem krasuljku udoban život. Sa Sladjom se vrlo kratko i retko družila, otišle su ponekad na ručak zajedno, i to je sve što mogu da kažem za nju, rekla je majka. Za najnovije vesti kliknite zvon s like i subscribe.